I ove godine predškolska ustanova je u toku dečje nedelje obišla grupu, bolničku grupu. Nema mnogo dece što nas raduje. Nekako vreme brzo prolazi, prošlo godine je bilo više, pa su svi oni naravno ozdravili i nastavili svojim vršnjacima da odrastu u vrtićima i u školama. I ove godine dobijemo informaciju da će gro dece da već sutra ode kući. Nadamo se da ćemo već iduće godine kad budemo posetili bolničku grupu neće na još manje broje dece. U svakom slučaju, eto, jedan mali znak pažnje od strane njihovih vršnjaka iz vrtića Bambi u vidu jedne slike, neki poklon, neke igračke, jer im vreme brzo prođe ovde i očekujemo se nestrpljenjem da dođu do naše ustanove i da nastave tu gde su stali pre nego što je glavno odlično.